oni pročita između redova, nema ništa protiv toga da se on druži sa mnom i da su sad jednostavno više ne pokušavaju da prikriju da su stalno zajedno, non stop su zajedno, spavaju zajedno preko, ono, kad odmaraju, druže se, ne, nije kao pre, pre se bar razdvajali, ono, pa kao nešto, sad su non stop zajedno, mislim da se ne druži Ana više. Ni sedim pa drugim kako ti definišeš? Kako definišeš? Pa mislim da mu je žena rekla da nastavi slobodno da se opusti, jer on je pre toga razmišljao šta će mu reći žena. Sad kad je vidio da ona došla, mislim da je to, neki komentariše da je to njihova taktika, ali ja ne mislim da je taktika, nego samo video kod žene svoje da sme to da radi. To je to, da. Ne kaže maci da, nego sebi kaže.